Radio Bravo, nemam reči. 100,2, moj radio i ja. Moj radio i ja. Radio Bravo, Radio Bravo. Radio koji se sluša bez reči. Radio Bravo, marketing. Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli u ovaj, ovako ja bih rekao, nenadani program. Iznenadno je Saša Radulović, mada smo najavili, ovaj, za 15.30. Sa nama je danas u programu Uživo. Saša Radulović je predsednik pokreta Dosta je bilo. Kasnimo nekih 40 minuta zato što imamo radove na putu. I radove na putu, imali smo i nesreću na putu. Da, bilo je kod Bubanj potoka, pa je sve stalo. Da, nego da ono, svi u redu. Znate zašto? Zato namjerno sam rekao da je ovo uživo, a s druge strane, ovaj, namjerno hoću to je da kažem da mi je bilo, evo, trebalo vas i Saši da se dogovore šta će da pričaju sat vremena. Ovaj, nema potrebe, bar nikakav dogovor, zato što mi već imamo spremna pitanja, a pitanja dolaze od strane naših slušalaca kada smo mi objavili ovaj... da ćete vi gostovati kod nas na programu. Ljudi su mi rekli, Vaso, pitaj Sašu, šta mu je trebalo ono vino i tako dalje. Ja mislim da je to u ovom trenutku jedno od pitanja za koje sam ja odmah rekao, evo vam šanse, pošto smo imali neke rasprave na Facebooku razne, evo vam šanse da pitate Sašu ili da dođete u 17 sati u kancelariju DJB, ili ako vam je to mrsko, toplo je, pa je... nećete da se ofirate, evo sad to postavite pitanje ovde na radiju, pa ćemo da, ali evo ja sad odmah pitam šta se to dogodilo, pošto je 7 dana bila pažnja i ja mislim da DJB, za DJB su čuli oni koji nikad nisu čuli, zahvaljujući ovu vinu, koji da, niste inače pili. Da, da, vinu koju nisam pio. Pa neki kažu da je svaki marketing dobar marketing, mi smo praktično isključeni iz svih medija, ne samo ovih koji podržavaju vlast, nego i ovi nazovi opozicionih, koji imaju neku svoju politiku koja je, EU nema alternativu, pa onda gledaju kako da napadnu svu opoziciju koja nije na toj liniji, odnosno koja je suverenistička. Evo ukratko da ispričam šta se desilo, mi smo objavili jedan tekst o tome. Dosta je bilo je pre jedno 10, sad još 12-13 dana, traži od predsednika Republike i SNS-a da zakaže sastanak na kome ćemo razgovarati o situaciji u Republici Srpskoj. Pretpostavljam da svi znate da je Republika Srpska pod velikim udarom nakon ovog Inckovog zakona koji je jedno pravno nasilje, odnosno silovanje prava, kojim je uveo praktično verbalni delikt i cenzuru, da svi koji tvrde da se u Srebrenici nije desio genocid, nego da je bio zločin, na primer, da je to zabranjeno zakonom i krivično kažnjivo. Očigledno pozadina toga je veliki pritisak i na političare i na građane Republike Srpske i na ceo srpski narod da prihvate jednu propagandu koja se gura niz grlo već duže vremena, a potka svega toga je da se Republika Srpska prikaže kao genocidna tvorevina. Znači, DJB je tražio taj sastanak, pošto je zaista situacija ozbiljna. Kogod je malo zna šta se dešava u Republici Srpskoj, znači da je situacija ozbiljna. Onda, nakon toga, je bio sastanak u Skupštini u ponedeljak. Na tom sastanku na koji je došao Vučić, gde razgovaramo o izbornim uslovima, odnosno tamo su pregovori o izbornim uslovima bez prisustva Evropske unije, sam ukazao na tom sastanku da smo tražili da treba da se sretnemo oko Republike Srpske, jer postoje neka pitanja koje su državni i nacionalni interes, koji prevazilaze stranke. Mi se ne slažemo sa SNS-om po, ja ne znam koliko pitanja, teško je naći nešto po čemu se slažemo. Međutim, kad dođemo do nekih stvari koje su pitanja od državnog i nacionalnog interesa, tu ne bi smelo biti podela. Tu bi morali da formulišemo zajedničku politiku. Drugo pitanje, slično pitanje, recimo pitanje Kosova i Metohije. Treće slično pitanje je položaj Srba u regionu, recimo Crnoj Gori i tako dalje. Znači, ja tražio na sastanku ponedeljak. I on malo razmislio, konsultovao se i rekao, evo u sredu ćemo da... Sastanak u ponedeljak je bio sastanak gde ste razgovarali o izbornim uslovima. Tako, i da se sastanemo oko Republike Srpske, on reče, mogli bi u sredu, pošto treba da dođu svi lideri političkih opcija iz Republike Srpske, pa bi tamo mogli da održimo i taj sastanak zajedno, da svi čujemo šta imaju da kažu. I, znači, to je bio ponedeljak, taj sastanak je zakazan za sredu. U međuvremenu,
sve političke opcije u Republici Srpskoj. Su se... Često ljudi kažu, ja sam, samo bit ću kratak, Draško Stanivković i njegova, njegov pokret? Da. I oni su bili. Naravno, pa to je PDP je, stranka, dobro, ali, opozicija. Znači sve... Nije bilo Draška Stanivukovića, ali... Je... On je predsednik stranke. Da, ovaj, znači, on je gradonačelnik Banja Luke. Jeste, među njima bio je njihov generalni sekretar, ali bili su lideri ostalih stranaka. Znači, svih osam... Jer je to zamereno, eto, nije bilo Draška Stanivukovića. Ma znam, ali to je sad, to je izmišljanje, to su spinovi, to je površnost. Meni je jako žao, ali ne možete na površnost da reagujete. Znači, sve jedna politička stranka iz Republike Srpske koja je u parlamentu Republike Srpske je bila na sastanku. Što predsednik stranke, što generalni sekretar, neko iz vrha stranke. Kako oni su reagovali ljudi iz Republike Srpske sa ovom vašom pa, ideju? Oni reaguju jako dobro, reaguju veliki broj ljudi u Srbiji koji imaju veze sa Republikom Srpskom. Oni koji napadaju su, nažalost, oni koji prate Đilasa, oni koji prate Jeremića, znači njihovi stranački aktivisti, ako malo pogledate mreže i pogledate ko nas napada, pogledate im profili, vidjet ćete otprilike koju politiku promovišu, i N1 naravno, koji želi da obori Republiku Srpsku. Znači N1 je jedan medij u regionu koji u svim državama regiona promoviše nacionalizam, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, samo u Srbiji autošovinizam. Znači, i njima je u interesu da se to tako desi. Evo sad, da ispričam kratko... Ono što je meni simptomatično u celoj priči, čini mi se da ste i vi o tome govorili, a to je da svi su preneli fotografiju i svi su o tome govorili, ali niko nije našao za shodno ni vas, ani Boško Obradovića kao dve najistaknutije političke figure sa tog sastanka da pozove. I da pita bilo šta u vezi toga. Evo da ispričam i o famoznoj fotografiji. Sastanak zakazan u 2 sata. Mi dolazimo, svi zajedno. To je bilo u Vili Mir, ima jedna Brnava na pored gde smo se sastali, skupili smo se u Vili Mir, otišli do tamo, tamo nas sačekali, pozdravili se sa svima, znači svi lideri stranaka iz Republike Srpske, stali na terasu, znači to je bilo minut 20 trajao taj dolazak. U tom trenutku izlaze ljudi sa vinom, belo vino na tacnama, jel? I Vučić počne da viče ljudima, uzmite vino, uzmite vino. Ja nisam uzeo vino, nisam došao ni na kakvo pijenje vina, došli smo na jedan ozbiljan sastanak, ljudi onako malo zbunjeni, neko uzeo vino, neko nije uzeo vino, napravljena je jedna fotografija i jedan video snimak napravila ova Suzana Vasiljević. To je sve skupa trajalo 2 minuta. Evo recimo sada, pošto znam kakav spin od toga može N1 da izvede kad mu im Vučić servira balon, sledeći put se neću slikati, možda će ljudima biti lakše zbog toga. Znači, niti sam pio vino, to je trajalo 2 minuta, nakon toga ulazimo na sastanak koji traje dva i po sata. Ono što je u medijima, a i kasnije na društvenim mrežama, znam da to pratite i da ja pratim, pa mi je malo to onako zapalo za oko, očigledno da smo nešto spoznali iz svih ovih 7 dana. Pojavila se ideja da sa Vučićem ne treba razgovarati. Da. Nema nikakvih razgovora, ni sa njim, ni sa Miloradom Dodikom. Zaboravljamo da su te ljude na ta rukovodeća, značajna i vodeća mesta u ovoj državi, isti ovi ljudi, građani Srbije, izabrali. Ja sam u jednom trenutku, više nemajući želje da se raspravljam sa njima, a da bi nekako dokazao svoj neki stav prema svemu, ja sam rekao, dobro, dragi borci, prijatelji, opozicionari, kažite mi kad je ustanak da očistim čizme. I onda su svi ono kao, pa ne, nismo mislili tako. Čekajte, da li sad ovo negiranje ovog razgovora i priča o Republici Srpskoj i Kosovu i svim tim značajnim nacionalnim pitanjima, šta, sa kim ćemo mi to da razgovaramo? Pa ako ne sa sopstvenom vladom? Pa mislim... Kakva god je, ali... Ovaj narod ima jedna, izabrao. Jeste, ima jedna izreka, kaže, drži prijatelje blizu, a ne prijatelje bliže. Još bliže. Znači, ako ću da štitim nacionalne i državne interese, ne radim ja to tako što tražim da to radim sa Vučićem, on bi sam trebao da odluči šta će da radi. Moj posao je da budem tamo dok se te stvari dešavaju. Pa ako hoće da izdaju, da možemo na vreme to da sprečimo, ako hoće da uradi nešto dobro, da to podržimo. Jel? Znači, uopšte neću se nikome izvinjavati zato što prisustvujem i tražim sastanke sa vlašću o Kosovu i Metohiji, o Republici Srpskoj,
o važnim pitanjima. Na kraju krajeva, čini mi se da je dosta je bilo i predložio jedan zakon o Kosovu i Metohiji koji je od prilike danas figurira. I ja nisam pročitao ni jedno bolje rešenje. Vidite, nisu ni skočili kad smo tražili sastanak o Kosovu i Metohiji i on se desio. Znači, bio je Vučić u Skupštini, seli smo i razgovarali o tome. I tu sam ga prvi put mogao da pitam lično zašto ne donesu zakon o Kosovu i Metohiji. I rekao je da će razmisliti o tome, kao da je prvi put čuo. Znači, ako ću da štitim državne i nacionalne interese, moram da budem tu gde se stvari dešavaju. A to što će neko pokušati da napravi spin, da smo se mi prodali, da smo postali... Znate šta, ja nemam vremena za to. Vi se bavite takvim glupostima, DB niti se prodao, niti će se prodati. Jel? Ja sam bio ministar 2013. godine. Eto vam tek zamerio. Sve u redu. Podneo ostavku, nakon 4 meseca, 23 dana. Pa ja nisam glup čovek da tad podnesem ostavku, da se lomantam po ovim opozicionim vodama do danas 7 godina, da bi se vratio na ministarsko mesto. Jeste normalni? Znači, neću se nikome izvinjavati za ove stvari koje radimo. A ovde je čist spin. U čemu je spin? Vučić lansirao fotografiju, N1 je prihvatio i objavio tekst, ili Nova S, ko već, rujno vino pili. Prvo, niti je bilo rujnog vina, niti sam ja pio to vino. Niti, znaju kontekst da je napravljena... kontekst da je napravljena fotografija, nakon toga smo imali sastanak. Da vam kažem, sastanak je bio jako ozbiljen. Sastanak je bio jako trezven. Ljudi su uplašeni. Ovo što se dešava nije normalno. I onda smo dobili da su svi lideri političkih opcija iz Republike Srpske govorili o tome kako oni vide situaciju, a mi iz Srbije smo bili tu da ih podržimo u jedinstvu, da pronađu taj konsenzus i da naprave jedinstven front. I ako malo pogledate, to ono čega se međunarodna zajednica, odnosno Zapad koji upravlja i Bosnom i Hercegovinom i cijelim Balkanom, u stvari najviše boji. Taj jedinstven stav srpskih političara. Jer način na koji urušavaju Republiku Srpsku je traže da pronađe jednog po jednog, da ga odlome od tog korpusa koji će im napraviti otpor. Prema tome, to je sve. Mi ćemo nastaviti da razgovaramo sa vlašću. Mene je jako žao dežurnih kritičara koji su zaboravili kad je Đilas hvalio vlast, kad se zajedno sretao s njima, razgovarali o Beogradu na vodi. Znači, Otvarate jednu novu temu, pa predlažem mi da pređemo na nju. Pa da vam kažem, to su neke stvari koje bi trebale da budu normalne. Meni nije normalno da se Vučiću dam orden zato što je podržavao košarkašku reprezentaciju, ali Đilas je to uradio. Jel? Bio je gradonačelnik Beograda, mislio je da je Beograd na vodi dobar projekat. Pa ja neću sad da mu skačem po glavi po tome. Ali on hoće meni da skače po glavi zato što sam se našao na sastanku gde štitimo interese Republike Srpske. Pa neće moći. Ili Jeremić i njegovi pratioci. Jer malo kad pogledate, ovi koji nas napadaju su stvari ili oni koji non stop podržavaju, retvituju i hvale Mariniku Đilasa ili Jeremić. To je svima koji su... I da vam kažem, ovo im nećemo zaboraviti. Jer ovo je, mi smo opozicija... Dobro, to kad kažete da nećemo da im zaboravimo. Trebali bi se borimo protiv ovo. Čini mi se da su... Već se naziru izbori, marta, april, to je tu negde. Da. Govori se u Srbiji, jedna kolona, dve kolone, tri kolone. Šta misli Saša Radulović? Ne DJB. Šta misli Saša Radulović? Kakva su predviđanja? Kad bismo sad ja recimo pitao Sašu, vidi ja bi da stavim neke pare na kladionicu, na koliko kolone da idem? Da kažem, Crna Gora nam je oborila neke mitove. Ja mislim da valja izvući pouke iz toga. Crna Gora je oborila mit o jednoj koloni. To ne znači da ne postoje situacije u svetu ili na planeti gde jedna kolona rešava nešto. Dobro, ali morate da priznate da i u Crnoj Gori je postojala Srpska pravoslavna crkva kao jedan plašt. Pa sad dolazimo do suštine. Znači, prvo nam je Crna Gora kazala jedna kolona ne mora da bude, mogu i tri kolone. Ako su ideološki kompaktne, onda je to u redu. Da vam kažem, ja nikad neću biti u koloni sa Đilasom. Meni je žao svih koji maštaju o tome, ali to se neće desiti. Politika koju vode je suprotna politici Dosta je bilo. Imamo jednu zajedničku tačku i to moram da proverim, pošto nisam siguran da nam je baš zajednička. To je borimo se protiv ove vlasti. Ali ja se borim i protiv onoga što radi ova vlast. A ne samo protiv personalnih rešenja ove vlasti. Ja se borim protiv COVID ludila, otimanja slobode ljudima, protiv ovog pokušaja vakcinisanja dece, protiv subvencija stranim investitorima, protiv politike EU nema alternativu, protiv naseljavanja migranata i tako dalje. Prema tome,
mi nemamo dodirne tačke, mnogo dodirne tačaka u politici, osim što imamo tu jednu za koju njegovi obožavajući misle da je ključna i jedina koja postoji, a to je da smo protiv Vučića, pa će onda da traže svaku priliku da svakoga kad radi nešto malo drugačije od njih optuže da su sa Vučićem. Znači, prva stvar znači, je to. DB, da zaključimo, DB, imamo malo vremena, pa ja pokušavam da to bude da sažmem, DB vidi ipak dve, tri kolone. Bez ikakve dileme. I druga stvar, bez obzira na pozive, DB neće praviti koalicije sa listama kojima je Vučić prikupljao potpise na prethodnim izborima. Dobro, to je... Ja neću da govorim ko je... Gospodin Stojanović je to lepo razotkrio odmah posle izbora, pored svog upinjanja koje smo... Mi smo razotkrili, on je pokupio priču dalje, pa negde se izgubilo ko je uradio glavni posao. Znači, čujte, vi da ste objavili, to ne bi preneli oni bitni mediji. Pa mi smo objavili, nije niko preneo, kad je on objavio, onda su svi preneli. Međutim, ima ova jedna druga stvar, ova čitava priča oko bojkota. Pazite, imali smo situaciju da su neke stranke bojkotovali izbore, govoreći sa pravom da nisu dobri izborni uslovi. Pomenuli ste malo pre da Dodik i Vučić pobeđuju na izborima. Tačno, ali nisu fair uslovi. Pa način na koji pobeđuju nije fair. Tako da ne mogu da im dam čistu pobedu na izborima. Morali bi, ako hoće da imaju čistu pobedu na izborima, što ja želim stabilnu političku situaciju, onda će morati da popravi izborne uslove. I sad opozicija kaže, bojkot opozicija, rekli su nećemo ništa da kontrolišemo na prethodnim izborima. Mi smo ih zvali da kontrolišu. Niko nije hteo ništa da kontroliše. To je jedan od razloga zašto smo izašli na izbore. Rekli smo, ovo je potpuno besmislena akcija. Znači, bojkotovali da poprave izborne uslove. A onda nakon izbora kazali, nećemo sa Vučićem direktno da pregovaramo. Nego samo preko posrednika Evropske unije. Pa su onda napadali nas koji smo kazali, pa ljudi, to je bez veze, treba direktno razgovarati sa ljudima, isteći zahteve. Onda mi kažu, ali neće Vučić ništa hteti da da. Pa naravno da neće ništa hteti da da. A šta, ko nam je saveznik u svemu tome? Pa biračko telo. Ako istaknemo razumne zahteve, birači će to čuti. Pa će onda ga pitati oni njegovi apstinenti, pa zašto ne uradiš razumnu stvar? I znate gde najviše pomažete Vučića u svemu tome? Kad istaknete nerazumne zahteve, pa kažete hoćemo prelaznu vladu, hoćemo paralelan upravni odbor ETS-a. Znate šta vam EU kaže na to? Pa to ne postoji nigde u Evropskoj uniji. Znači, kad istaknete nerazumne zahteve, onda Vučić ima prostor da vas odbije. Da tražite razumne stvari, onda bi imao veliki problem da vas odbije. Ne može racionalno to da objasni. I onda smo došli u situaciju da se na kraju nas napadaju što razgovaramo direktno. I tamo smo istakli ozbiljne stvari koje tražimo. Mirno pregovaramo, ne dižemo dževu i dreku. Da ne bilo, o tim uslovima je dogovor da se ne priča u javnosti. Pa da se ne priča, zato, ali ne zato što nama smeta da pričamo. Nego zamislite, kada bi bili otvoreni za javnost i razgovori, kad mi kažemo da ne valjaju birački spiskovi, počnemo da iznosimo razloge zašto ne valja birački spisak, šta mislite šta bi SNS radio da su uključene kamere? Krenuli bi da nas napadaju, da lažemo i nema ništa od pregovora. Ovako kad su isključene kamere, onda mogu normalno da razgovaraju, kao što razgovaraju, i onda možemo negde i da pokušamo da pronađemo neki kompromis. Zamera se i to što pristajemo da razgovaramo. Ko sa vama razgovara na tim izbornim uslovima? Razgovori su između DJB i SNS-a. A ko još prisutan je potpuno nebitno. Dobro, ima tu nekih malo, ja bih rekao, i omalovažavanja. Eto, poslali vam Rističevića da pregovara sa vama. Rističević nije tu, njega su poslali na EU razgovore. A ko sa vama pregovara? Pa tamo ćute ljudi koji su iz vrha SNS-a, Martinović i Orlić. Ja znam da vi ne znate da je to moguće, ali oni ćute. I postoji glavni pregovarač koji je u stvari profesor na pravnom fakultetu, zove se Dejan Đurđević, koji u stvari radi tehničke stvari sa nama i gde razgovaramo o tome šta može, šta ne može, a onda se pojavi Vučić s vremena na vreme na sastanku, pa rešavamo pitanje političke volje. Elem, da vam kažem, onda dođuše razgovori sa Evropskom unijom, počeo sam da pričam o tome. Došla je Evropska unija i onda su svi ovi zajedno videli koliko je to jalovo. Znači, ovi troje došli iz Evropske unije, oni ništa ne znaju, prave se potpuno blesavi. Kao da nemaju pojma šta se dešava u Srbiji. Ja ću vas podsjetiti, pred izbore prethodne je Evropska unija i svi ti ljudi su zajedno kazali izborni uslovi su tu, treba da se izađe na izbore. Posle izbora ti isti su kazali SNS je osvojio veliku većinu, čestitamo im na izbornoj pobedi. I pored falsifikovanih izbora, i to nam zameraju, kažu, kako razgovarate sa ljudima koji su falsifikovali izbore? Pa kako mislite da promenim situaciju?
Da odem tamo i da ga lupam po glavi, pa i on će mene da lupa po glavi, ima sve medije i neću napraviti ništa. Jedini izlaz iz ovoga. Pa ima i oružanu silu. Pa naravno. Jedino ovaj, gde mogu da izađem dobar iz ovoga, posebno građani Republike Srbije, ako postavim razumne zahteve, ako ne pravim cirkus i performanse, njima to treba. Da te uvuče u blato, onda te u blato dobije na iskustvo i na brojnost. Dobro, ne mora u blato, evo, dovoljno na terasu. Pa, to je jedna slika i jedan spin. Jel? Na tome, onda su videli da od Evropske unije nema ništa. I sad ne znaju šta da rade. Jer nemaju preko koga, odbijaju direktan razgovor sa vlašću, preko EU nema ništa. Ja stvarno, prvo njihovi glasači bi trebali da ih pitaju, pa dobro, šta vam je strategija? Nećete direktno da pregovarate, od Evropske unije nema ništa, evo pogledajte, izbacili su par titova, znate kako je to tužno bilo, kad su videli, kad Evropska unija sastavila papir nakon ovog sastanka, šta su zaključci? Da se rasplače čovjek. Juče sam razgovarao sa nekim prijateljima i znaju neke moje stavove i kažu, Vaso, da li znaš da se već zna cena glasa na nekim bitnim mesnim zajednicama? Mhm. Kaže, razgovaram sa čovjekom, cena je negde već sad na 4, ali se pregovara još 6.000 dinara za jedan glas. Ja. Izbori su u martu. Možda će to saznanje malo da nas sve otrezni i da nas prizove pameti. Da vam kažem, nama treba za te izbore, pošto glasovi su se kupovali uvek. Činjenica se kupuje sad više nego što se kupovali pre, ali se kupovali za prethodne vlasti i za one pre nje. Znači i crvena vlast 90-ih, i žuta vlast, i crna vlast su kupovali i kupuju glasove. To sprečiti može samo policija. Da li će to policija da uradi? U ovom trenutku teško. Ne. Prema tome, ja moram da tražim neke druge poluge kako da poboljšam izborne uslove da bi spustio taj prag koji moramo da preskočimo da pobedimo. Naprimjer, u Beogradu postoji realna šansa da SNS izgubi vlast. Realna šansa. Ali to se neće desiti tako što će Đilas Jeremić napadati DJB, jer oni naše glasače ne mogu da pridobiju, oni mogu samo da naprave štetu. Prema tome, nek se bave svojim glasačima, svak će neke da privuče, pa onda je pitanje da nešto uradimo nakon tih izbora. Što se tiče Srbije, još uvek smo daleko od pobede, međutim, i to se polako menja i polako se kruni. Valja nam raditi na kontroli izbora, na uslovima koje možemo da dobijemo, znači oko sređivanja biračkog spiska, oko nekih procedura, često kažu kao šta razgovarate o poštovanju zakona. Pa to mi je ko da kažete, živite u kući, u stanu, jel? Pa što zaključavate vrata i stavljate bravu? Ima zakon koji kaže da niko ne sme da vam provaljuje stan. Šta će vam brava onda? Pa pregovaramo oko te brave, jel? Ne oko toga da postoji zakon koji kaže ne treba se krade, nego koje su to procedure, koji su pravilnici, kako napraviti da je krađa teža, a kad neko ukrade da je otkrivanje lakše. Znači, u tim detaljima leži sve. I stvari našli zahtevi ovde i zbog toga je SNS-u i teško da s nama pregovara, jer smo konkretni i tražimo vrlo precizno neke stvari. I oni bi sad tu da to malo skrenu levo-desno, vidjet ćemo koliko ćemo uspeti. Kad se završi ovo, očekujem početkom septembra, mi ćemo izaći i kazati ovo smo tražili, ovo su obrazloženja zašto, ovo su hteli da prihvate, ovo nisu hteli da prihvate. I da se na kraju obratimo i njegovim biračima i apstinentima. I da im kažemo jednu nama jako važnu stvar. Svi mi želimo jaku Srbiju. I glasači vlasti, i apstinenti, i glasači opozicije. Svi vole bogatu Srbiju. Svi to žele. Razlikujemo se oko toga što smatramo kako to može da ostvari. Ali da vam kažem, da bismo imali jaku Srbiju, koja može da se odupre, recimo, spoljnim uticajima, koja može da odbrani Kosovo i Metohiju, Republiku Srpsku, koja može da zaštiti ekonomiju, jel? Da bismo imali jaku Srbiju, moramo da imamo jaku opoziciju, jaku demokratiju, jak parlament. I možda trebali bismo da najzad napravimo i jedan konsenzus oko nacionalnih interesa. Pa, to je posao vlasti. Sad, ako vlast ne gradi taj konsenzus, ne može opozicija da gradi konsenzus. Vlast ga ili gradi ili ne gradi. Ova vlast ga, da li treba da vam govorim, ne gradi. Nego koristi, po meni, glupost opozicije, koja samo napada po svaku cenu i na svaku temu, pravi cirkus, ulazi u performanse. I mi smo pravili te greške, pa smo se malo opametili i naučili da taj put ne vodi nigde. Znači, tim performansima u stvari sprečava ozbiljnu diskusiju. A onda imate i ove, nazovi, opozicione medije koji podgrejavaju to ludilo. A da vam kažem, kad pogledate N1, za razliku od Pinka, oni samo
ne vole Vučića, a Pink vole, voli Vučića. A što se politike tiče, slažu se potpuno. I ovaj, Vučićeva politika i ono što radi ovaj, N1, što promoviše N1 je odreknite se Republike Srpske, šta će nam, pustite Kosovo i Metohiju, to je kamen oko vrata, strane korporacije, to je spas za našu, kakva domaća privreda, pustite to, nego ove subvencije, ovo to je prava stvar, jeli, o COVID ludilo, vakcinišete sve, znači, ista politika, samo im se Vučić ne. Pomenuli ste COVID i tu čini mi se da u ovom trenutku se lome koplja, da li treba se vakcinisati, ne treba se vakcinisati, pa su DJB proglasili za antivakserski pokret, da vas treba uhapsiti zato što propovedate sve to. A da li znaju uopšte šta propoveda? Osim što misle da jedna slika definiše sastanak i da jedna reč antivakser definiše čovjek. Šta je čoveka i šta je politički stav. Pa da vam kažem, ja nisam antivakser, moja deca su vakcinisana, ja sam vakcinisan. Međutim, oko ovog virusa, znači ovo je jedan naučnik, ja sam dolazim iz polja nauke, to prirodne nauke, meni je naučni pristup sve što znam u životu, to je od školovanja pa nadalje, to je jedini način na koji gledam svet u stvari, jel? Pa nije nauka dogma. U nauci postavljate pitanja, postavljate hipoteze, proveravate, postavljate teška pitanja, to je nauka. Nije nauka da slušate šta vam kaže neki nadri lekar, propagandista, recimo doktor Kohn ili šta ja znam, jel? Znači, ovaj virus je, sad je priča oko vakcinacija dece, ovaj virus je praktično bezopasan za decu. Znači, na decu... Ali deca nam neće ići u školu, izgleda. Pazite, virus mi je bezopasan za decu. Po dva, vakcina i vakcinisani i nevakcinisani prenose virus. Dobro, to znam. Pa čemu onda, zašto hoćete da vakcinisirate decu? Jeste poludeli? Ako na decu ne utiče. I onda kažu, iskorenit će virus. Naučnik će da vam kaže, ovi virusi prehlada i gripa, sezonski, ne iščezavaju, zato što imaju životinski rezervoar. Pa i kad nestane među ljudima, ostao među životinjama, pa se ponovo vrati nazad. Prema tome, ni ovaj virus neće iščesti iz istog razloga. Ima životinski rezervoar. Onda, ne bave se uopšte preventivom, ne bave se ne preventivom, nego ranim lečenjem. Postoje metode sad koje su drastično smanjile smrtnost, brzinu oporavka i tako dalje. Različiti lekovi od ivermektina pa nadalje. Niko o tome ne priča. Pa onda hoće da uvode COVID pasoše za vakcinisane. A vidite, posle 6 meseci im nestaje imunitet. Ja sam bio bolestan, imao COVID u novembru prošle godine. Još uvek imam antitela za izvoz. Hoće da mi kažu da moj prirodni imunitet ne valja. Pa čekajte malo. Znači, vakcina ima smisla, kao što imala vakcina protiv gripa smisla. Moja majka je uzimala. Jel? Svake godine uzimala vakcinu protiv gripa pred sezon. Nikad do sada nije bilo da imate rast zaraženih usred leta. Kad je vitamin D najveći, kad je otpornost organizma najveća, evo sad imate i naučnici vam kažu, pa to je od vakcine. Sad da vam ne pričamo o mehanici, ljudi se uopšte ne udubljuju. Ta površnost, bilo se radi o slici i vinu koju nisam pio ili ovim stvarima, je fascinantna. I broj ljudi koji su spremni sve da brane tu dogmu je sve ovo čemu vi danas govorite, već smo čuli. E sad ja ću vas nešto drugo da pitam. Vi znate koliko to kad vam neko zalepi etiketu antivakser i kad to govorite i kad govorite i suprostavljate svoje mišljenje jednoj toj televiziji, drugoj, trećoj, doktor Konu, svim nekim znanstvenim, svesni ste koliko vam i popularnost među nekim budućim glasačima pada i tako dalje i tako dalje. Da vam kažem, sloboda nema cenu. Ne interesuje me. Jer vidim da mnogi lideri u Srbiji oko toga imaju... Sloboda nema... Šta kaže struka? Mi klizimo u Orwellov svet. To nije struka. Ti ljudi su propagandisti. Svi su na neki način vezani sa farmaceutskom industrijom. Način na koji je DJB formulisao svoje stavove. Nisam seo ja sa par ljudi pa izmislili šta ćemo da pričamo. No? Nego razgovarali sa lekarima. Razgovarali sa strukom. Pitali ih. I one nam kažu, mi o ovome ne možemo da pričamo javno.
izgubit ćemo mesta na, tamo gde radimo, možemo samo da kažemo šta se dešava. I na osnovu toga i malog broja ljudi na svetskom nivou koji izlaze i govore o ovim stvarima, smo formulisali stavove, pitali struku, odvojili žito od kukolja, rekli ovima možemo da verujemo, ovima ovde ne možemo i formulisali politiku. To treba da radi političar, to nam je posao. Ne da mi izmišljamo politiku, nego da s druge strane pratimo statistike, one su, evo sad kažu, Izrael je vakcinisano, imaju novi talas, ima pročitak jedan slika, mem u stvari, koji je izbačen, tri nevakcinisana su izgleda izazvali epidemiju u Izraelu. Tri nevakcinisana? Pa da, pa otprilike toliko ih je ostalo. Kad malo pogledate bilo koju statistiku koju neće da vode. Hoće da se složite ako ja kažem da je COVID u ovom trenutku jedna vrlo neistražena bolest? I da mi još uvek, čovečanstvo i opšte cela zdravstvena organizacija i svi lekari još uvek su tu negde u nekom istraživanju i da su sve ovo, čini mi se, neki eksperimenti u želji da se nešto uradi kako bi se, valjda, čini mi se, sprala savest, izmislili smo vakcinu, a te vakcine, kao za razliku od minulih vakcina na koje smo navikli, vakciniše se za oproti malih boga i nije kaže, ja sam taj problem rešio. Ja bih rekao da je mnogo gore od toga. Ja mislim da postoji jedan organizovani plan koji na ovaj način praktično uteruje Orvelov svet. I ovo će biti jedna epizoda nakon koje će doći nove epizode. Dobro, ove talase prate oni drugi talasi koji se ne vide, a to su da se polako gase male firme, srednja preduzeća. I ostaju velike korporacije, tako je. To je agenda svega. To je agenda praktično tog novog svetskog poretka koji je na svakom koraku oko nas. Banke i velike globalne korporacije kontrolišu sve, uključujući političare na vlasti. Ne kontrolišu političari na vlasti, recimo u zapadnoj Evropi, banke i globalne korporacije, nego obratno. A sad, dobro, to se ne uklapa u priču o demokratiji. Pa, demokratija je smetnja. Suverene države su smetnja. Zbog toga se demokratija polako, gasi svuda u svetu. Ono što je dobro je postoji otpor tome i to su suverenistički pokreti koji postoje svuda u svetu, koji se bore protiv toga. Što se tiče šta znamo ili ne znamo o virusu, mnogo toga smo saznali u međuvremenu, međutim to što smo saznali se guši, a dogma i dalje dominira televizijom. Tako da, ovo je jedno veliko pitanje vakcinisanja dece. Prvo, uopšte ideja da roditelji sebe zaštite tako što će vakcinisati dete je strana tome kosmo, to je strana čoveku. Roditelj treba se žrtvuje za dete, ne obratno. Drugo, deca koja praktično imaju ili blage simptome ili nikakve simptome od ovog virusa, ne treba ih trovati ni sa čim, pogotovo ne sa eksperimentalnim vakcinama. Oni koji treba da uzmu vakcine su po sopstvenoj proceni stariji ljudi koji imaju kompromitovan imunni sistem, koji misle sami da je to najbolji način da se zaštite. Ali ne ova propaganda i ovo ludilo. Mi nismo protiv toga da postoji vakcina, ali moramo da kažemo eksperimentalna je, nepotrebna za mlađe od 50 godina ako nemaš kompromitovan imunni sistem. Oni koji imaju takođe treba da razmisle. Odnosno ako nemaš neke akutne bolesti poput dijabetesa i tako dalje. U ovom trenutku u Srbiji se lome koplja i čini mi se da se podigla velika medijska prašina s razlogom, ja mislim, a to je Rio Tinto, Jadar, Loznica. Međutim, nije samo to problem. Problem je, čini mi se da se probudio taj, zahvaljujući medijima, možda i društvenim mrežama, probudio se taj ekološka svest kod građana Srbije i na tome se insistira. A ovom namerno pitanje postavljam zato što i mi smo u ovom trenutku, mi živimo tu negde na domak ekološke katastrofe koja se zove termoelektrane Kostolac, koje donose veliku dobit ovom gradu i mnogo ljudi od termoelektrana i od EPS-a prima platu i živi, i to na visokom nivou. Mi spadamo u opštine, zahvaljujući, spadamo u gradove sa iznad srpskog proseka, možda smo, zahvaljujući tim primanjima koji se ostvaraju tamo, spadamo u red bolje plaćenih, čak spadamo, ja mislim, u pet najbolje plaćenih gradova po visini plata. U ovom trenutku gradonačelnik Požarevca, gospodin Saša Palović, je smislio da 50 hektara zemlje pretvori na vrh brda, Stig ima i svoja brda, na vrh brda da napravi jednu deponiju,
I onda naravno ljudi između, i idemo u Ključevac večeras u 19 sati pa ćemo i o tome tamo da pričamo, ali evo, za one koji ne budu, ja bih volao da prvo malo osvetimo priču o Rio Tintu, znam da imate jedno vrlo specifično mišljenje o Rio Tintu, a s druge strane i da, da se osvrnemo i na ekologiju, jer koliko sam ja mogao da primetim, u ovim istraživanjima Agencija za ispitivanje javnog mnjenja i mnogi od tih ekoloških prvaka slove kao politički prvaci i uzimaju jedan dobar deo tog kolača. Međutim, taj kolač tih birača je već opozicioni. Prema tome, to je sad jurenje sopstvenog repa. I pojavljuju se novi, ne bili uzeli od onih koji su već opozicioni sa nekom novom pričom, a u stvari taj opozicioni korpus ne raste. DB je to razbio, pa smo krenuli da se obraćamo glasačima vlasti i abstinentima, da vam kažem, tamo to nije tema. A nama je to tema zato što je to važno za građane Republike Srbije. Prvo, zaštita čovjeka okoline je zaštita zdravlja ljudi. Zdrav vazduh, zdrava voda, zdrava zemlja, to vam je zdravlje. Od toga vam čitavo zdravlje i... Zavisi, jel? Znači, prema tome, zbog toga je to važno za nas. I to nije sad pitanje koliko glasača to, na to gleda ovako ili gleda onako, u tome je važno svega toga. Da kažem, imamo ekološku katastrofu u Boru, tamo su nam Kinezi, imamo ekološku katastrofu u Smederevu, imamo ovde kod vas, gde god su termoelektrane, znači država nigde ne ulaže u zaštitu čovekove okoline. Nažalost, još uvek većina građana Republike Srbije kaže ekonomija ispred, odnosno radna mesta ispred zdravlja, međutim, to je lažna dilema. Mora i jedno i drugo. Ako vodite pogrešnu politiku, to je ova pogrešna politika subvencionisanja stranaca, dovlačenja ovih stranih korporacija ovde gde postajemo izvor jeftine radne snage, uglavnom za nemačke korporacije, mi smo ujedno postali i parking za prljave tehnologije. Tako da, lažan nam je taj izbor, to je kao kad vam kažete dete, to ćeš da jedeš grašak kašikom ili viljuškom, a u stvari neću da jedan grašak, znači neću zagađenje. I moguće razvijati ekonomiju bez toga. Što se Rio Tinta tiče, iza tog projekata stoji Evropska unija. I bilo mi je onako malo komično da gledam kako ljudi hoće peticiju da pišu u Evropskom parlamentu da bi se zaustavilo. Nemačka autoindustrija zavisi od litijuma. Znači, bez litijuma nema nemačke autoindustrije. Oni planiraju da za 5 godina svaki novi model bude isključivo električni. Udeo električnih automobila u prodaji novih automobila od 3,5% prošle godine treba da naraste na 30% do kraja ove dekade. Da, to je... Ne može bez litijuma. Evropa trenutno nema značajnije eksploatisanje litijuma. Bez te sirovine nema im autoindustrije. Na kraju krajeva, da, čini mi se da i Nemačka spada u red zemalja koja je bogatija, najbogatija u Evropi sa litijom. Ali kažite mi, da ste na njihovom mestu, ako mogu jeftino sa prljavom tehnologijom da dobijem litijum iz Srbije, a mogu skupo, sa skupom tehnologijom da zaštitim čovjeku u okolinu, da to radim u Nemačkoj, šta biste uradili? Švaba to radi ovde. Pre tome, iz ovog projekta stoji veliki geopolitička igra oko resursa koji je kritično važan za razvoj autoindustrije. Tako da nemojmo da se zanosimo, odatle vetar duva. Takođe, vlast kupuje podršku koju dobija od Merkelove takvim stvarima. Znači, time što Srbija postaje izvor jeftine radne snage, što nam vuku decu u Nemačku, što ovde otvaraju motačnice kablova, što otvaraju postrojenja za prljivu tehnologiju. Evo pogled, vidite danas jednu poruku, neko je napisao, Vojvodina ima više zemlje nego Holandija, Belgija, Luksemburg, zajedno. A mi pravimo gume. Vojvodina. Znači, to je pun apsurd situaciju u kojoj smo, da kažem, vlast trguje tim državnim, nacionalnim resursima i interesima zarad političke podrške. I oni koji to do sad još nisu shvatili, Evropska unija podržava ovu vlast. Gospodin Vučić kaže da ćemo tu biti nešto, enormno ćemo dobiti neke pare. Da, sigurno. Da kažem, da mi dobijamo enormno pare, ne bi oni dolazili. Znači, oni dolaze ovde, naravno da će nešto doći do nas, međutim, naša rudna renta je minimalna, naši standardi zaštite životne okoline praktično ne postojeći, prema tome, onaj ko će profitirati su
oni. I, ovaj, čujte, vremena su se promenili. Da, mi smo prodali NIS Naftagas za 400 miliona evra, danas ćemo da kupimo prava za Premier ligu za 600 miliona. To je ta dobra trgovina. Ili recimo prodate PKB za 100, a kupite Kopernikus za 200. I tako dalje. Znači, to je sve čista politika. Zarad vlasti se prodaju državni i nacionalni interesi. To nam valja sprečiti, ali to moramo jednom mirnom retorikom. To ne može vičete UA, Vučić, mafijaška država i tako dalje. Da li postoje sprega vlasti i kriminala? Da. Da li je bilo u prethodnoj vlasti? Da. Da li je bilo u onoj vlasti 90-ih? Da. Da li je bilo za vreme Tita i stare Jugoslavije? Da. Da. Da vam kažem, samo nisu radili kod kuće. Da. Nego su im radili po svetu, po Evropi, pa su mogli da pljačkaju, davali su im pasoš i šta im god treba, samo da odrade koju političku... Da vas naše oči ne vide. Ne samo to, odrade ponekad neku političku likvidaciju. Da, to je istina. Da li ovo opravdava u sadašnju vlast? Pa naravno da ne. Pa ja sam o Belivuku pričao 2017. godine. Koga interesuje možda pogleda video klip. To ste pričali čovjeku sa koji ima izvanredno pamćenje, znači, Jugoslavu će osjećaju, a on se toga ne sjeća. Ne da me napao. Pazite, pre 4 godine, a sad odjednom se svi setili, to je kao velika priča, po tim vezama vlasti i kriminala znamo od uvek. Vlast je uvek koristila navijačke grupe, njihove lidere, da bi kontrolisale stanje u državi. To uvek tako bilo. Valja nam to promeniti, ali sad da se mi nešto iščuđavamo i da očekujemo da je to, ne znam, neka stvar koja će... I sad će Amerikanci, pošto su videli, a oni će da dođu, da sad... Pa, aman, kad se probudite, šta se onda desi? Kako se nastavlja ta priča? Pre tome, valja nam izaći iz tih nekih političkih maštarija, jer se vratimo na realne stvari. A realno u Srbiji danas je. Većina ljudi misli da Aleksandar Vučić najbolje štiti državni i nacionalni interes. Kako je došlo do toga, je posebno pitanje. Ali ljudi to misle. Pre tome, moj posao je da uđem na taj teren. I da objasnim da to možda i nije tako. I to ne tako što ću da vičem, da pravim frku oko toga, nego racionalnim argumentima se obratim ljudima i verujte mi, radi. Kad kažem jaka Srbija znači jaka demokratija, jaka opozicija, jaka skupština, a onaj ko to ne radi, kad vlast ne pravi konsenzus, onda slabi Srbiju. I to je problem. Onda je Srbija na vetrometini svetskih sila kada ima jednopartijski parlament ili dvopartijski, sasvim svejedno. Onda je to slaba Srbija. Vlast to ne bi smela da radi. Druga stvar, postoji jedan čovek u toj stranci na vlasti koji donosi sve odluke. Pa jel mislite da je to moguće? Pa ne, ali očigledno da to Srbije podržavaju. Ma ne podržavaju sigurno. Kad shvate da stoji jedan čovek koji nema jednog savjetnika, koji nema nikoga osim oko sebe, sa kojim će formirati strategiju, s kojim će izvesti tu strategiju. Pa najveće tako ima Bebu Popović. Da vam kažem, to je nešto što stranci, što Zapad najviše voli. Imaš jednog čoveka i onda njega oduvaš. Znači, posao vlasti bi morao da bude da okuplja, da pravi jaku Srbiju, da promoviše dijalog, da se ne bavi napadima. Normalno je da opozicija napada vlast i tako ispada nerazumna u stvari, a da vlast bude državnički nastrojena. Ovo je okrenuo marketing naopako i napada opoziciju kao da je opozicija. I radimo to, zato što kontroliše sve medije, sve ugasio. S druge strane, jedini mediji preko koga puštaju napada na Vučića, puštaju na temama na kojima ne mogu da ga sruše. Jer na onoj temi na kojoj mogu da ga sruše, na tim temama ga podržavaju. Republika Srpska, migrantska politika, Kosovo i Metohija, EU nema alternativu. Na tome može da padne. E, tu mu N1 igra odbranu. I praktično, kad pogledam politiku koju promoviše, one opcije koje N1 podržavaju za opoziciju, pa one održavaju Vučića, jer ne dozvoljavaju da uđemo u njegovo biračko telo. Među glasače vlasti apstinente, one meke, koji vide da nešto nije u redu, ali iako vide da nešto nije u redu, kažu, ali nema niko drugi. Niko drugi neće štititi Republiku Srpsku. Pa naravno, kada još nijedan, nećeš naći niko ko štiti Republiku Srpsku. I onda kažu, pa neće se odbraniti država. Ljudi misle, ode ovaj, nema penzija više.
Sad možda, da izađeš ljudima da objasniš, pa pazite, penzija će biti i dalje, bez obzira na to ko je na vlasti. Morate da im pokažete da radite na jednoj stabilizaciji političkog stanja. Meni je to, kad pričate o penzijama, meni je to bilo simptomatično, to isto priču je bilo, Sloba nam je davo penzije, da li će ovi novi da daju. Ali sad šta je to interesantno? Umeđu vremenu je proteklo nekih 20-30 godina, i oni koji su do juče bili možda u prvim borbenim redovima 5. oktobra, oni su sad penzioneri. Čekajte ljudi, i posle Slobe su bile penzije, i posle Koštunice, i posle Đinđića su bile penzije. Na nama je da shvatimo da je to deo ljudske prirode, i da to što se sad opisali, to je deo očigledno starenja ljudi, i taj strah se uvlači u ljude. I ako malo razmislite, vaš kapacitet za rizik danas i kad ste imali 20 godina ne može se porediti. Prema tome, što ste stariji, to vam je prostor i kapacitet za rizik je manji. Jel? Treba da budemo svesni toga. Ako sam svestan toga, onda ću gledati kako da radim komunikaciju, kako da govorim sa ljudima na način na koji će oni shvatiti da to nije to. Ali ako ja pravim i vičem, ovo je mafijaška država, svi su mafijaši, ovo je kriminal i raspad sistema, onda taj penzioner gleda i kaže... ovo će da izađe na ulicu, ima da se sruši sistem i ostaje ja bez penzije. Prema tome, ta destabilizacija, ta retorika političkog ratnog stanja odgovara vlasti. I opozicija, ako ima malo pameti, morala bi sa tim da prestane. Jer mnogo je ubojitije imati mirnu, direktnu kritiku koja je blaga, ali pogađa metu, nego ovo. I da vam kažem, Vučić nam sam reče na ovim pregovorima, onako u trenutku iskrenosti, da njegova strategija da promoviše Đilasa i Jeremića. Njegove reči. Jer je to opozicija koja je jalova za njega i na taj način može da najbolje odbrani državu. Jel? Prema tome, kad ih napada preko naslovnih stranica novina, praktično ojačava ih u njihovom biračkom telu. Pomenuli ste Đilasa i Jeremića, ajde sad SSP ima tu priču dan posle. I još im nisam zaboravio ovo. Ne znam koliko će potrebati. Ima i tu priču dan posle. Ajde sad da postavimo ovako, što bi se reklo, da pretpostavimo dan posle. Desilo se što se desilo, čudo neviđeno u Srbiji, pao je SNS i sad imaju, recimo, imamo tu neke tri kolone koje su skupile tih 50, kao u Crnoj Gori, 50% plus jednog poslanika više. Ono što mene zanima, kao glasača, kao građanin Nove Srbije, kako će danas, sad slušam vas, pa slušam i Đilasa, pa slušam i Jeremića, pa slušam i Obradovića, kako će svi ti opozicioni lideri sutra dan, kad im se da vlast i kad mogu da formiraju vlast, kako će oni da se dogovore? Pa prvo, nada je da smo racionalni i ozbiljni, odgovorni ljudi. Jel? Pa da razumemo da kad se izbori završe, zavisno od toga ko je koliko osvojio procenata, da ima toliku političku snagu. Jel? A znaš, ako se desi opet jedan Dačić koji kaže ja ne znam koliko vi imate glasova, ja znam ko će biti premijer, jer bez mene ne može. Ako se desi, desit će se. Znači, vi možete da predvidete milion scenarija gde može da ode ovako ili onako. Ja samo kažem da sada ljudi kad biraju, moraju da procene da biraju ozbiljne državotvorne ljude, koji će umeti da vode politiku kako treba. Problem je da ako sada vičete revanšizam i dižete takvu, onda ljudi imaju problem da uopšte zamislite kako ćete mirno da vodite državu ako sad vičete revanšizam. Pazite, revanšizam ne znači da oni koji su se ogrešili zakon ne treba da odgovaraju. Znači, treba da odgovaraju. Ali po zakonu, sudskim postupcima, revanšizam je kad onako sečete levo i desno po ulici... Samo zato što je on u toj boji. Tako, svidelo ti se tako, ti si mi se zamerio, ima da te slonim, bez obzira na to što je slovo zakona. Da vam kažem, DJB u tome neće učestvovati. Ali s druge strane, neće biti niko ko će proći bez istrage i bez da organi ne urade svoj posao. I neće biti da sudije, tužioci koji nisu radili svoj posao ne budu zbog toga provereni u zakonskim procedurama. Ne onako kako je DS radio reformu pravosuđa, ako se sećate 2009. kad su pravili spiskove sudija po kafanama. To je ilustracija. Ne to. Nama treba zakonski da se radi. Mora se čuva da ljudi shvate da postoji stabilnost države i da znamo kuda idemo. Da kad se nešto presudi, da ne bude kao kad su sudili četnicima 45. pa sad sve te presude padaju.
jer ne možeš na takav način, to je revolucionarna pravda, to nam ne treba. Pre tome, birači trebaju to sada da procenjuju, da vide koliko su ozbiljni ovi koji vode državu. A imaju neke stvari, da vam kažem, na kojima će DJB insistirati, neće moći praviti vlast bez nas. Neke stvari koje su u temelju politike, u kojoj se sad svi kunu. Recimo, ne može da se desi da mi formiramo vlast, da padne SNS i da nakon toga udžbenici ne budu besplatni. Da vam kažem, to se neće desiti. Jer DJB neće takvu vlast podržati. Radije nove izbore nego takvu vlast. Da vrtići ne budu besplatni. Za svu decu. Da nemamo potpunu transparentnost. Da se svi ugovori objavljuju javno. I tako dalje. Sada ne pričam celu, da ukinemo ove sulude subvencije stranim investitorima. Da stanemo sa trovanjem države, životne okoline. Da napravimo sistem da se ukine partijsko zapošljavanje. Nećemo ga iskoreniti, ali imaju pravila koje mogu da se postave koje nisu toliko teške. Eno, Draško Stanivuković kopira program DJB u Banja Luci i super da ga kopira. Ima veliki otpor vlasti tamo. Prema tome, imaju neke stvari koje neće moći da zaobiđu. Ali oko toga šta je, ko dobija koliko resora, ko će da vodi koji resor i tako dalje, pa ne možete ako osvojite 5%, a neko osvojio 30%, da sad vi se tu pravite ne znam šta, ili obratno, ako osvojim 10-15%, a neko osvoji manje, da misli da možda bude iznad onoga što bi... Moramo ipak da poštujemo izbornu volju ljudi. To već onako uliva neku nadu. Da vam kažem, ja to posmatram sad ovo što vi kažete, dakle, ipak će morati da se dogovori. Ja mislim da svaki ozbiljan političar... Ja ovako kao građanin Srbije, lokal iz Požareca, ja bih rekao, ajmo malo da smanjimo gas za opšte dobro. Pa ja mislim da bi opozicija... I da se vratimo u šesti razred, da shvatimo da sistem spojenih sudova u ovom trenutku 63 mililitra stoji u... čaši. Ili 55, SNS, ili 53, nebitno. Ali da bi tih 5 mililitra ili 10 mililitra prešlo u našu čašu, mi moramo... Eto suštine. Znači, Crna Gora nas naučila. Ne dobijate izbore tako što opozicioni birači obore vlast. Vlast obaraju glasači vlasti i abstinenti. Znači, 10% glasača vlasti, 10% abstinenata je odlučilo da smeni Mila Đukanovića. Nisu dobili sve što su hteli, nisu dobili ni približno ono što su hteli, ali su odlučili da smene Mila Đukanovića. Ne opozicioni birači, 10% glasača vlasti i 10% opcionerata. U Srbiji će promena doći na takav način. Tim ljudima mora neko da se obrati. Nećemo im se obratiti, odnosno nećemo im pridobati tako što ćemo ih zvati sendvičarima, budalama i ne znam kako, nego ćemo im se obratiti na temama koje njih interesuju. Da pokažemo da smo ozbiljni, državotvorni, da država postoji, postojala je pre Vučića, postojaće i posle Vučića, da sistem penzija i tako dalje, da mora da radi posle i radit će bolje. To nam je posao, da pokažemo da smo ozbiljni ljudi. Ova dreka i vika, samo sebi nanosimo štetu. Mi smo naučili, jedna politička greška koja mi je kristalno jasna je recimo sviranje gitare u Skupštini. Recimo, to je bio izraz nemoći, izraz protesta, gde ste pod verbalnim nasiljem, gde pokušavate na neki način da pokažete otpor. Da vam kažem, ništa vam to ne donosi. To što smo mi malo imali oduška, nakon gitaru, toga... Vi gitaru, Boško, kamen. Znači, ispadne mnogo veća šteta. Rešenje je na onoj ozbiljnoj strani. I sad, oko ovog... Razlog zašto nas napadaju, recimo, oko ovog vina koje nisam pio, je, postoji deo glasača DJB, koji su... tvrdi u smislu žele borbu, žele otpor. Misle da svaki prilazak i umereniji ton znači izdaju. I njih gađaju stvari da ih odlome od onoga što je suština politike DJB. A naš posao je da i njima pokušamo da objasnimo da taj fight da je besmislen, da je jalov, da nam je posao da pridobijemo ljude, da je posao da je mirno, da ih uverimo da može drugačije. Znači, moramo tim mirnim putem, jer to je većinska Srbija. A od toga da skačemo u lice, upadamo u predsjedništvo i ne znam šta i koristimo velike reči i ona čuvena srpska, ali mi je rekao, a koja je korist od toga?
Znači, moramo ozbiljno da pristupimo politici i ovoj pozivi svima njima da se ne pecaju na ove napade koji stižu preko N1 i nažalost preko Đilasove organizacije i Jeremićeve organizacije i da se vratimo na ono što je suština. Treba nam pomoć svih njih. Da bi se kontrolisali izbori treba oko 20.000 ljudi. Trenutno u Srbiji postoji jedna politička organizacija koja ima ti 20.000 ljudi i više od toga. To je SNS. Razlog je jednostavan, imaju budžete, iz budžeta finansiraju sve to. Ni jedna druga politička opcija to nema. Ovo je sad i poziv svima, ako hoćete da pomognete, da uradite nešto smisleno, javite se da budete kontrolor, da zaštitite kutije na vašem biračkom mestu. Mi pregovaramo trenutno da popravimo te izborne uslove, da krađa bude teža i da otkrivanje krađe bude lakše. Međutim, bez te kontrole na biračkim mestima nećemo ništa napraviti. Prema tome, pozivam sve da se jave, kogod želi da bude čak kontrolor. Čak je to jedno od pitanja bilo. Da. Vi ste odgovorili, ne znajući, ja sam ga ostavio za kraj, pošto je od prike. I da vam kažem, gde otpor u stvari može i treba da počne. Da li znate da postoji jedna mesna zajednica u Srbiji u kojoj vlast nema ni jednog člana Saveta mesne zajednice? Znao sam, ali sam to propustio. To je skoro na nekim izborima se dogodilo. Pre nekih meseci. Pre 5 godina. To ne znam. Krivelj. U opštini Majdanpek. Bor Majdanpek. Nijednog. Znate kako se desilo to? Skupilo se njih 5. Rekli, je, ovo ne valja ovako. Za nas, za naš kraj. Mani politiku dalje, nego za nas ne valja. Ajde se skupimo, našlo se 15. Njih komšija. Druga. Nema nikakve druge politike. Oni se bave svojim... svoje mesto u zajednici. Njih 15 vodilo kampanju. Bili džipovi tamo, sve bilo. I izgubio SNS sve. Zato što se našlo 15 kvalitetnih ljudi koji su rekli, e, dosta je bilo, ovako dalje ne može. Prema tome, u svakoj sredini ovo moguće. Međutim, tih 15 ljudi, ili 11, ili koliko već ima savet mesne zajednice, su uglavnom uplašeni, razbijeni i svak negde čuči sa nekom svojom politikom, pa u svakoj to mesnoj zajednici, u svakom selu, treba se nađe tih nekih 10-15 domaćina i tako se menja Srbija. Pa onda i kad sruši se SNS, pa dođe neko drugi, DJB dođe, ili Đilas, ili Jeremić, pa da onda ne daju ni tom novom što je došlo da krše ono što je bitno za njih. Jedno od tvrdnji naših slušalaca je bilo, kaže, Saša Radulović otišao desno. I pitanje, pored toga, pored te tvrdnje da je Saša i dosta je bilo otišao desno, jedno od pitanja bilo je i šta je sa onih čuvenih 20 tačaka koje danas polako svi prepisuju. Da. Pa, da li se odrekao da je bilo svojih 20 tačaka? Znači, ni jedne jedine tačke se nismo odrekli od 2014. do danas. Niti ćemo. I nismo skrenuli nigde. Međutim, ako hoćete da kažete da je borba protiv korona ludila desnica, ili hoćete da kažete da je borba za identitet našeg naroda desnica, ili ako hoćete da kažete da je borba protiv naseljavanja migranata desnica, pa ja onda ne mogu s vama da diskutujemo da ste u pravu. Međutim, ovo su neke stvari koje se nama čine da su činjenično tako, a DB nije ni levica ni desnica, mi imamo jednu običaj politiku centra. Ovo je misli, Saša, da pročitamo sve komentare ispod. Tu smo već na kraju emisije, čekaju nas već u kancelariji DB zbog ovog kašljenja i zbog autoputa i nesreće koja se tamo dogodila. Ti si zakasnio, ali dobro. Kaže, pozdrav iz Kostolca, podrška za DB, to je Edvard Šuster nam kaže, Sloba Ivanović iz Trsta nam šalje, kaže, bravo, oduševljen tvojom pričom. E, sad imamo i nešto što možda neće prijati, ali Bože moj. Mi smo rekli, sve što je pristojno, čitamo. Ja mislim da ovo baš i nije, Bog zna kako pristojno, ali, kaže, ovaj se vratio sa šampanjcem. Dobro, evo, tu je čovjek priča i vrlo trezveno govori, ja bih rekao. Ne osjeća se taj šampanac ili ispario. Ja nisam ni pitao. E, sad kaže ovako, ajde, ne vadi se, jesi li pitao Dodika odakle mu 1000 hektara voćnjaka? Mislim, zašto? Da vam kažem... Drugo me kaže, ne interes. Da, to je drugo pitanje. Znači, ako idem na sastanak na kome se razgovara o Republici Srpskoj i hoću da postignem nešto za Republiku Srpsku, jer mislite da je zgodno da onima sa kojim idem na sastanak psuje majku i zovem ih kriminalcima i lopovima? Jer ako hoću da taj sastanak propadne, onda ću to tako da uradim.
Znate, ima jedna stvar koja vam kaže, mudrost je, pamet je da poznajete činjenice, da znate šta se dešava, ali mudrost je znati kada koju iskoristiti, a ne ići negde i samo se prazniti i ali mi je rekao. Da kažem, na to sastanku nema kamera, ne gledaju glasači SNS-a. Mogu samo sebi da pucam u nogu tako što ću da prozivam ljude naokolo. Meni treba na tom sastanku da uradimo nešto što je dobro za Republiku Srpsku, a ne nešto za što će neko ko sedi u fotelji kazati ali mi je dobro rekao, otišao je tamo, baš im je... Da vam kažem, treba nam neki... Pa treba nam neki rezultat. Ljudi, Republika Srpska je u opasnosti. Ljudi to uopšte ne razumeju. I to u velikoj opasnosti. Pa sad ako vam nije stalo... Kakav je vaš stav? Recimo, zna se da Evropa i dobar deo svetske političke scene zagovara unitarnu Bosnu i Hercegovini i smatraju da je Republika Srpska jedan višak koji treba da bi se nekako u minulih deceniju ili dve stopi. Ja sam bio u Republici Srpskoj pre nekih 15 dana i video sam šta sam video i nosim neke utiske i znam. I na kraju krajeva ja ću reći nešto. Ako je sve to tako kako vi mislite idealno i da je to tamo može da funkcioniše, zašto svi sportisti, vrhunski sportisti Republike Srpske igraju za reprezentaciju Srbije? Pa, nije... Evo sad se dogodilo da evo Tijana Bošković, naša odbojkašica, igraće protiv sestre, pošto njena sestra, te one su jedne i druge iz Trebinja, ona igra za Bosnu i Hercegovinu, ali na tom mestu u našoj reprezentaciji mi imamo već neko... Da, kaže, otiću malo dalje, pošto meni ovo baš blisko. Prvo, moja porodica je sa mamine strane iz Like. Stradali su u Drugom svetskom ratu i pre toga, učestvovali su u borbi, tako da preci su mi krv dali za i Bosnu i Hercegovinu i odbranu toga. Otac mi je poginuo u Dobrovoljačkoj ulici, tako da vrlo mi je to... I odrastao sam u Sarajevu. Prvo, istorijski gledano, na ovom prostoru u vreme Kulina Bana, 1189. godine, svi ljudi su govorili istim jezikom kao i danas, jezik se zove srpski, svi su pisali ćirilicom koji su bili pismeni, svi su bili pravoslavni i svi su sebe zvali Srbima. Svi ljudi koji su živeli na toj teritoriji. A onda imamo prvog osvajača, Osmansko carstvo, koji nije udarao u narod, samo je promenio religiju delu stanovništva, odnosno samo je promenilo tu religiju. Da kažem, kad pogledate velike vezire Osmanskog carstva, znate koliko Srba ima tamo? Mnogo. Srba, muslimana. Znate koliko je Srba, muslimana u Turskoj? Znači, procene govore o nekih 9 miliona ljudi. Znači, ovo je istorija tog prostora. Sad mi smo odbacivali te ljude, međutim, to je jedan te isti narod. Narod se zove srpski narod. A onda posle toga je došao drugi kolonizator. Osmansko carstvo... Sad dolazite u poziciju da vas... da vam kažem... Optuže za... Nama je jako važno da identitetska pitanja razrešimo, pošto ta identitetska pitanja su osnov rešenja ostalih pitanja. Način na koji nas kolonizator napada, a glavni kolonizator ovde su Beč i Berlin, od Austro-Ugarske počinje zlo. Ne od Turske, bilo je svašta pod Turskom, odnosno pod Osmanskim carstvom. Bilo je raznog zla, ali to je srednji vek, to je tako bilo. Međutim, pravo zlo počinje dolaskom Austro-Ugarske na ovaj prostor. I nakon toga nastavkom Berlina. Gde su tada prvi put od jednog naroda, ono što Osmansko carstvo nije radilo, nije ono pravilo bošnjački narod, nije postojao. Niko nije ni znao za taj termin, pominjao ga Ilija Garašanin kao odrednica teritorije. Bosna. Jeste, ne kao narod. Prvi put se pojavlja početkom 90. godina. Austrija praktično svojom politikom odlama delove srpskog naroda, traži neku karakteristiku po kojoj može da ih odlomi i daje im novo ime. I to je način na koju kolonizuju ovaj prostor. Komad po komad. Prema tome, to treba da razumemo. Što se tiče same Republike Srpske, toliko ljudi je dao svoju krv za to. Mišljenje ljudi koji žive tamo je jednoglasno. I s druge strane, imate jednoglasno u federaciji da treba ukinuti Republiku Srpsku. Da vam kažem, niko vas ne pita. Da, to je jako bitna stvar, to što ste rekli, da u Republici Srpskoj svi, pa i Dodikovi i opozicioni, dakle, svo građanstvo misli, u 95% slučajeva misli da Republika Srpska mora da ostane. Na nama je takođe da razbijemo Austro-Ugarsku priču, da razbijemo. Evo, znate gde vidite kako su izgradili ovo što su sradili? Kako ćemo mi mali protiv tako velike? Evo ovako, u Crnoj Gori je projekat Beča i Berlina, gde prave od srpskog naroda crnogorski narod.
moji preci su od tamo, po ocu sam ovaj, sa te strane. Znači, svi su bili Srbi, moji su se preci utkali u sva četiri vladara ovaj, moderna Crne Gore, od Petra I. preko Njegoša II. Preko kneza Danila do kralja Nikole. Kog si plemena? Pa, iz Komana, Radulović. Jel? Elem, ovaj, učestvovali smo u svemu tome. Ali su svi znali da su Srbi, uključujući i poslednje kralja Nikolu koji ima ovaj pasoš u kome piše da je Srbin. Naravno da su Srbi. Jel? Imate kreiranje crnogorskog naroda na koji je naseo deo ljudi. I znate šta se onda desi? Ovaj ostatak naroda počne da viče vi niste onda naši, vi ste izrodi i onda se jaz produbljuje. Na isti takav način je produbljen jaz između Srba, muslimana i pravoslavnih Srba u Bosni i Hercegovini. Na taj način je produbljen jaz između Srba katolika i ovaj, Srba pravoslavaca u Hercegovini, a znate šta se dešava? Iseljavaju se Srbi katolici, ili kako se zovu Hrvati, ovaj, u stvari... Iz Hercegovine. Iz Hercegovine. Hrvati to je jedno pleme tamo na granici Slovenije i Hrvatske. Ovo sve ostalo, gde god je Štokavski, to su Srbi, veliki deo katolici. Dubrovnik su napravili Srbi. Hajduk, klub u Splitu su osnovali Srbi. Sad, ovo ljudi treba da shvate kao mene ne interesuje kako ćeš ti sebe sad zoveš. Zovi se Marsovac, ja ću to da poštujem. Ja ću te zvati Marsovcem. Ali ne možeš da mi promijeniš istoriju i da kažeš da je ranije bilo drugačije. Ne možeš da sakriješ da su ti preci za sebe govorili Srbi u jednom trenutku vremena. Te da se pomiriš sa tim. A ja pokušavam ti kaže da smo braća. Tu dolazimo na čuvenu scenu, pošto svi su to taj da. Film gledali, čuvenu scenu između Lauševića i Berčeka yes. u filmu Nož. Kako se zove džed, kako se zove prađed, kako se zove čukunđed, navrđed, bele pčel, kaže nema dalje. Kako nema dalje? Ima. Jeste, kako ti se zove pčel. I to mi je glavno pitanje. Kad postavite to pitanje, ljudi se naljute. A ne mogu da shvate, ja praktično kažem ljudima, mi smo jedno. I mi smo grešili. Kad smo pokušali da upravljamo drugim plemenima, da vam kažem, naša istorija je istorija plemena sa ovog prostora. Ja govorim o periodu pre nekoliko hiljada godina, pa vraćanje skroz do Vinče. Niko nije želao da mu neko drugi kroji kapu. Znači, i neko njegov da mu kroji kapu. I onda praktično to treba da poštujemo. Da ljudi žele da upravljaju sa svojim. I na taj način možemo svi zajedno da se odupremo onome ko nas napada. Tako da, ova identitetska priča je ono na čemu nas napada Austro-Ugarska. Imate čuvenu izreku Save Tekelije, on je, ja mislim, prvi doktor nauka, pravni doktor nauka Srbin, živeo je u Austro-Ugarskoj, koji je negde početkom 19. veka, 1806. 7. ja mislim da je bio jedan kongres srpski u to vreme, rekao je, mante se tih naziva Bosanac, Dalmatinac, Slovenac, Slavonac, Crnogorac, nekom će pasti na pamet do imena tih pokrajina napravi narode i države. Tako se i dogodilo. Palo je na pamet Austro-Ugarskoj i nikad nije kasno da se probudimo i da shvatimo način na koji kolonizator kolonizuje ovaj prostor. 17. sat je 25 minuta, 25 minuta praktično kasnimo, ljudi vas čekaju u kancelariji Dosta je bilo, pa evo za nekih 10 minuta bit ćemo tamo. Ja vam se zahvaljujem na vremenu koje ste odvojili za gledaoce i slušaoce Bravo Radija. Hvala što ste, evo, odgovorili na sva neugodna i teška pitanja, jer ja uvek kažem, mi sve čitamo, jer biramo takve goste koji imaju odgovor na svaki vaš komentar i na svako vaše pitanje. Evo još malo hvale za kraju, da se lepo ne, osjeća. Ajde preskočimo hvalu, da ne bi bilo previše. Imam samo jednu poruku. Nikada se nikome neću izvinjavati za zaštitu državnih i nacionalnih interesa Kosova i Metohije, Republike Srpske, položaja Srbija u regionu. Možete da lajete koliko hoćete, da spinujete do preksutra. Za to se nikome izvinjavati neću. Poštovani slušalci, slušali ste i gledali Sašu Radulovića, predsjednika pokreta Dosta je bilo. Ovo je posljednje pitanje na kraju, rekao sam pokreta. Kad će DJB postati stranka? Radimo na tome, vidjet ćemo. Dobro. Do vlasti, nije do nas. I prvi put kad smo se registrovali, sve je bilo u redu, pa su... Pronašli se neke greške. Pa nisu našli greške, nego protivpravno zaustavili, isto kao što su falsifikovali izbore. Hvala, još jedan. Hvala i vama.